Iz narednog priloga od našeg sagovornika, doktora Dragana Palića, koji dolazi s Instituta za prehrambenu tehnologiju iz Novog Sada, moćete da saznate kako se specifičnom ishranom, u ovom slučaju šaranske ribe, ona može učiniti izuzetno korisnom po ljudsko zdravlje. A meni pada na pamet, gledajući ovaj prilog dok smo ga montirali i pripremali, da bi možda sličan eksperiment mogao da se izvede i kod pilića, kokošaka, svinja ili goveda. Ali to će se možda desiti u nekoj bliskoj ili daljoj budućnosti. Da pogledamo. To je bio projekat koji je finansirala Evropska unija. Projekat prekogranične saradnje Mađarske i Srbije, koji je u stvari, koji se bazirao na uticaju hrane za šarana na povećanje omega masnih kiselina u mesu šarana. E sada, pri koncipiranju projekta mi smo krenuli od dve pretpostavke ili dve činjenice. Prva je bila da su omega-masne kiseline, takozvane omega-masne kiseline, a to su polinezasićene masne kiseline, za njih je naučno utvrđeno da pozitivno utiču na zdravlje ljudi, posebno na stanje kardiovaskularnog sistema. Činjenica je da je u Srbiji i u Mađarskoj smrtnost od kardiovaskularnih bolesti preko 50%. A druga činjenica kod koje smo krenuli je da je šaran u stvari najkonzumiranija riba i u Mađarskoj i u Srbiji. I onda smo od te dve pretpostavke napravili hipotezu da ako povećamo ili obogatimo hranu za šarana omega-masnim kiselinama, da će doći i do povećanja omega-masnih kiselina, nivoa omega-masnih kiselina u mesu šarana, a time i do poboljšanja zdravlja ljudi. I jeste uspeli u tome? Kako da ne? Jesmo, uspeli smo u tome. Znači, ono što bih hteo samo još da kažem je da se faktički postoje dve grupe omega-masnih kiselina. Jedna su omega-3 masne kiseline, a druge su omega-6 masne kiseline. I da ne ulazim sad u to šta koje od njih rade za naše zdravlje, za zdravlje ljudi, vrlo je važan ne samo nivo omega-3 masne kiseline, nego takođe i odnos omega-3, omega-6 masne kiselina, koji treba da bude što niži i po preporuci Svetske zdravstvene organizacije ispod 4. Mi smo utoliko uspeli da smo... još jedna važna stvar je da su omega masne kiseline, pozvane esencijalne masne kiseline, a esencijalne masne kiseline i su one koje ljudski i životinski organizam ne može da stvori, nego se moraju uneti hranom. Znači, odatle ideja da se obogati hrana omega-masnim kiselinama, odnosno da se nivo omega-3 masnih kiselina poveća u mesu šarana. Uspeli smo utoliko da je nivo najvažnijih omega-3 masnih kiselina povećan 5 puta u odnosu na nivo u kontrolnoj grupi koja nije imala obogaćenje, jel, omega-3 masne kiselina, a da je onaj odnos omega-3 i omega-6 kiselina smanjen 4 puta. Pa, Boga mi, to je super. E sad ovako da vas pitam, da li se u Srbiji već negde proizvode šaranske ribe koje su hranjene po recepturama koje vi predlažete? Po našem saznanju ne. Znači, trebalo bi, po našem saznanju postoje neke recepture i neke kompanije rade obogaćenje
hrane, recimo riblje mulje, koje je bogato omega-3 masnim kiselinama. Mi smo radili dodavanje ribljeg ulja, testirali smo dodavanje ribljeg ulja, ali takođe i ulja lana, koji je takođe važan izvor omega-3 masnih kiselina. Tako da, faktički, to je i neka, da kažem, mogućnost za mala i srednja preduzeća da u stvari razviju svoju liniju proizvoda i svoju paletu proizvoda time što bi prihvatili jednu takvu recepturu.